Ti si moderna devojka ili emancipovan dečko. Kroz sve slojeve grada ti se krećeš vešto. Linkuješ se brzo, impresioniraš često. Ne držite mesto, ne sputavaju te norme. Kažeš mi da podržavaš demokratske reforme, ali da su ti granice nezavisnog Kosova pomalo sporne. A političke teme generalno smorne. Ložiš se na mangice, praktikuješ jogu, kad odeš u Amsterdam probaš čak i drogu. A na celu tu tvoju priču ja samo mogu da te pitam jednu jednostavnu stvar. Reci. Da li si dovoljno underground da prepoznaš progressive sound? Nakon 90-ih pobuna je u trendu. Ko još želi dečka koji ne svira u bendu? Ili cicu koja se ne oblači u second handu? Ide se na certove, bleji se u skvotu. A kod kuće čekaju bakine šljive u kompotu i kažeš mi, matori, najbolja hrana u životu. Bez iMac-a ne može se biti ni za tren. Svaki novi gadget biće s mesta pazaren, a foto sa zlom mašinom na profilu postavljen. Adidas u srcu nosiš, a ne samo na nogama. Fishbone ti je druga koža. Tako rodila te mama. Jer si u trendu. Ali kad se slegne sva ta komercijalna galama, ja bih hteo da znama jednu dosta jednostavnu stvar. Da li si dovoljno underground da se razviješ all around? Okej. Ako imaš muda da priznaš. Po pitanju gej parade. Ajde, ajde. Ti si negde u sredini. Ti si vrlo tolerantan. Politički korektan. Kad su drugi ljudi fini. Uostalom, koga briga šta ko radi u sopstvenoj kući. Ali onog što provocira, pa naravno da će neko tući. Partnera ćeš prevariti ako samo bude ikakve šanse. Ne veruješ ti u stvari u te tradicionalne staromodne romanse. Ali ako partner samo proba da od tebe napravi budalu, otkači se neka daska i odnese đavo šalu, niko neće da zameri. Prirodno je, tako kažu. Pa nećeš valjda da podnosiš poniženje i blamažu. Ali ja bih jednu treću stvar da stavim na javnu arbitražu. Da li si dovoljno underground da nam pokažeš svoj underwear?